Veliki pozdrav svima. Danas vas vodim do hotela Holiday Inn. Idemo u šetnju oko hotela Holiday Inn koji se nalazi na Novom Beogradu, u ulici Španskih boraca. Pa krenimo polako u šetnju. Dakle, ovde se nalazimo iza same zgrade. Dakle, ovako izgleda zadnja fasada, da tako kažem, ka dvorišnoj strani objekta. Evo nas. I pogledat ćemo u nastavku malo bolje kako objekat izgleda. Da, dakle, u pitanju je novi objekat iz druge polovine 2000-ih godina. I da, prelazimo ulicu. Dakle, u pitanju je novi objekat. Hotel Holiday Inn ima 4 zvezdice i ima ukupno 6 spratova. Ima 139 hotelskih soba. I da, ovde vidimo ispred kako izgleda prostor. Ispred je zasađen deo sa jelkicama. Ovde vidimo kako izgleda prednja fasada koja gleda ka Španskih boraca, ka ulici. Da, nastavljamo dalje šetnju. Dakle, objekat interesantno izgleda. Zgrada ima fasadu koja je napravljena od velikih staklenih panela u crnoj boji. I između spratova se nalaze aluminijumske prečke, dakle velike horizontalne prečke koje dopunjuju dizajn fasade. Ovde ćemo videti malo bolje gde je ulazni deo objekta u narednim kadrovima. Evo nas. Da, ovako ulaz izgleda. Evo nas. A takođe gledamo kako izgledaju i gornji, malo viši spratovi. Da, dakle, takođe može da se primeti da je na pojedinim mestima urađena obloga od aluminijumskih profila koji dolaze kao završni sloj fasade preko fasadnih panela. I oni imaju dekorativnu funkciju. Da, dakle, u slučaju da se nije čulo, taj deo ima dekorativnu funkciju, a u isto vreme je i neki vid zaštite od sunca. Da, ovde ćemo videti ove jelkice ispred, takođe, dakle ispred zgrade. I gledamo kako izgleda frontalna fasada. Evo nas. Ovde se malo bolje vidi. Da. Da, pogledat ću mi u nastavku kako izgleda. Dakle, ovaj deo ispred je zaštićen od buke sa ulice pomoću ovih jelkica u ovom redu ispred, koje se nalaze pored ovog drvoreda iza mene. I da, pogledat ćemo još nekoliko kadrova. Najupečatljiviji deo zgrade je ovaj prednji deo koji ima ove gredice od aluminijuma, kao što smo malo pre rekli. Pogledat ćemo još nekoliko kadrova. Evo nas. Ovde bi trebalo da se lepo vidi. Ovako izgleda sam ugao objekta koji se nalazi na uglu ulice Španskih boraca i Milutina Milankovića.
pa da polako nastavimo šetnju. Da. Sada gledamo deo koji se nalazi u Milutina Milankovića. Ovde takođe iza mene, vidite, u nastavku se nalazi novi objekat, NCR regionalni centar, koji smo takođe imali prilike da vidimo u jednoj od šetnji. Evo nas. Samo da ja izađem iz kadra. Da, ovde se lepo vidi. Pa da nastavimo šetnju. Da, pored hotela Holiday Inn u nastavku se nadovezuje Bell Expo centar, koji je takođe u crnom staklu, a pored toga ima i pojedine detalje koji su u bordo boji, dakle crvenkaste detalje koji takođe delimično postoje i na hotelu u vidu stubova u prizemlju, dok ovde na Bell Expo centru, koji ćemo upravo da vidimo ovde u nastavku hotela, vidimo oblogu od aluminijuma u crvenkastoj ili bordo boji. Da, vidjet ćemo malo bolje u nastavku. Evo nas. Ovako izgleda Bell Expo centar, koji je u nastavku samog hotela. Da. Bell Expo centar služi za izložbe, razne vrste manifestacija, koncerte i da, dakle, sajmove takođe. I ovde ćemo videti iz malo veće blizine kako izgleda ovaj deo zgrade. Dakle, ovde se hotel vidi kako izgleda iz ulice Milutina Milankovića. Da. Evo nas. Ovako izgleda bočna fasada koja gleda na ulicu Milutina Milankovića. I pored hotela se nalazi i Bell Expo centar u nastavku. Da. Evo nas. Nastavljamo šetnju. Da, ceo ovaj deo ispred je popločan i pojedini delovi su izvedeni u vidu žardinjera sa posađenom travom, kao što može da se vidi. Da, pogledat ćemo još nekoliko kadrova. Ovde vidite i da je delimično i hotel urađen na pojedinim delovima u ovoj bordo boji. Naročito stubovi u prizemlju i ovaj deo između Bell Expo centra i samog hotela. Dakle, ta dva objekta se nadovezuju jedan na drugi i čine jednu celinu. Evo nas, ovde može malo bolje da se vidi. Da, dakle, nastavljamo šetnju. Ovde takođe možemo da vidimo i interesantno rešen krov, krovnu konstrukciju u Bell Expo centru. Ovako izgleda ispred samog centra, ulazni deo i ova čelična krovna konstrukcija koja može ovde malo bolje da se vidi. Evo nas. Da, dakle, krovna konstrukcija je vidljiva i dominira na prednjem delu zgrade. I da, ispred se nalazi prilaz objektu sa stepeništem i interesantno je i moderno rešeno. Dosta jednostavno izgleda, a u isto vreme i moderno. Pa da nastavimo polako šetnju. Da, vratit ćemo se na ugao objekta.
koji je ujedno i najinteresantniji deo zgrade, odnosno da, samog hotela. I da, kao što sam rekao, hotel ima 4 zvezdice i u upotrebi je već 15 godina. Da, dakle, hotel interesantno izgleda, u upotrebi je već, dakle, ako me niste čuli, da ponovim, hotel je već u upotrebi 15 godina, interesantno je i moderno rešen, i nastavit ćemo da vidimo malo bolje kako prednji deo objekta izgleda u nastavku ove šetnje. I dakle, nastavljamo polako. Ovde je dosta velika buka od saobraćaja, ovo je prilično prometna ulica. I da, ovde gledamo kako izgleda ugao samog objekta. Ovo je najinteresantniji deo. Samo da kadriramo. Evo nas. Da, dakle, da nastavimo dalje. I dakle, vrlo interesantno i moderno izgleda hotel sa svojim fasadom od crnog stakla. I mislim da se crno staklo retko viđe, naročito u Beogradu, kao fasadna, vrsta fasadne obloge. Da, ovde ćemo pogledati malo bolje kako izgleda prednja fasada. Evo nas. Da, vrlo interesantno i moderno izgleda, a u isto vreme izgleda i svedeno. Evo nas. Da. Dosta doprinose pojedini detalji opštem utisku fasade, poput ovih prečkica od aluminijuma u sivoj boji. I da, sad ćemo videti malo bolje ulazni deo u hotel u nastavku šetnje. Da, ovde je lepo urađen ovaj prilaz sa jelkicama koje štite od ulice sam ulaz u hotel i iz gradu. Evo nas, ovako izgleda ispred objekta. A sad ćemo da vidimo kako izgledaju viši spratovi. Evo nas. Da, ovde se lepo vide ove prečkice. Interesantno izgleda. Da, primenili su gotovo vanvremenski dizajn i dosta moderno objekat izgleda. Može da se kaže da je savremen, iako je nastao objekat pre 15 godina. Da, nadam se da se čulo. Dakle, ponovit ćemo, objekat je nastao pre 15 godina i još uvek je vrlo moderan. Dakle, ovde se već polako bližimo kraju ovog videa. Zahvaljujem na gledanju ovog videa, sve najbolje i veliki pozdrav!